Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli na kanal Naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i sa velikim zadovoljstvom i ovoga jutra bit ću vaš domaćin. Moj prvi sagovornik ovoga jutra je gospodin Zoran Živković, predsjednik Nove stranke, a ukoliko želite nešto da ga pitate, možete to učiniti na broj telefona 011-415-9800, to je broj telefona koji ćete nešto kasnije vidjeti i na vašim malim ekranima. Imate 15 sekundi da postavite pitanje, tako smo se dogovorili, ili tako? Dobro jutro, gospodine Živković. Da, ali to nismo mi izmislili sad 15 sekundi već, to je praksa, ali tako u svetu. Pa da, jedno je razgovor telefonski, a drugo je postavljanje pitanja, tako da... 15 sekundi, sasvim dovoljno. Ja ću vas pitati i kraće od 15 sekundi, kako ste za početak? Ja ću odgovarati i kraće od 15 minuta. Kako ste? Dobro je, sunce na polju, počelo grejanje, se nadam da će biti grejanje i kad ne bude sunce. A dobro, i ja se nadam, iako sam se juče skuvala, moram priznati, bilo mnogo toplo. Gospodine Živković, evo juče su se u novinama pojavile uglavnom vaša poruka koja je u vezi sa opozicijom, a to je da opozicija treba da štrajkuje glađu i da ne treba nikako da bojkotuje izbore, je li tako? Da. Vaše mišljenje. Pa, interesantno je da je cijela civilizacija se svela na onih 240 karaktera na Twitteru ili bilo i 150 ranije. Ta izjava ima malo duži sadržaj i tačno je da se završava time da u krajnjem slučaju opozicija treba da se opredeli i na štrajk glađu. Ne opozicija, nego lideri opozicije, poslanici opozicije, jer i to je jedan način političke borbe. Naravno, u velikim naslovima je onaj prethodni sadržaj nestao. Prethodni sadržaj je bio da prvo je dobro što smo pre neki dan seli zajedno da govorimo o izbornim uslovima. To ne znači da smo mi ideološka koalicija, to ne znači da smo mi ni zajednička lista na izborima, vidjet ćemo, možda će i to da se desi, ima vremena za to, ali prvi korak je da vidimo, da stvorimo osnovne uslove za izbore, a to je pre svega da se poštuju zakoni, ovi postojeći zakoni. Oni su sasvim dovoljni da garantuju besprekorni izborni postupak i to se dešavalo po tom istom zakonu od decembra 2000. godine, negde do izbora 2012. godine, svi izbori su bili, koliko se ja mogu to da pratim, na nekima sam i učestvovao, za neke bio i odgovoran sa pozicije vlasti da budu dobri. To je bilo jedno zlatno doba, odnosno jedino doba kad su u Srbiji izbori bili normalni, kad nisu bili nameštani, bilo kroz kampanju, bilo na sam dan glasanja, kroz birački spisak, krađu, lanč pakete, sendviče, ne znam šta sve. U sve vreme pre toga, od ne znam tamo kraja 19. veka kada su počeli nekakvi izbori u Srbiji, pa do danas, od 12. pa na ovamo, izbori su lakrdija. I u vreme Miloševića, i danas, i u vreme Kraljevine, ali da se ne vraćamo sad u to vreme. Zato što je jedna masovna manipulacija medijima, gde vladajuće stranke zloupotrebljavaju medije i besplatno i sa parama, ali ne plaćaju oni, nego to plaćaju građani Srbije. Daju se ogromna sredstva pre svega televizijama, za emitovanje odvratnih reklama koje ni politički, ni estetski, ni moralno nemaju nikakvu normalnu poruku. Bilo ko da ih emituje ili skoro bilo ko. A to su pare građana. 50-60 miliona evra se potroši kad su opšti izbori za TV reklame političkih stranaka, a to su pare, ponavljam, iz budžeta direktno ili indirektno. Sa tih 50-60 miliona, to ponavljam stalno, sva deca koja ne mogu da se leče u Srbiji i svi ljudi koji boluju, stari ljudi koji boluju od bolesti koje ne možemo da lečimo u Srbiji, mogu da se leče u inostranstvu. Znači, samo jedna slika. To treba se zameniti tako i to se neće dopasti ni vlasniku vaše televizije, jer to smanjuje prihod 5-6 televizije u Srbiji, ali mislim da dovodi stanje u jednu normalnu pojavu, a da građani budu informisani tako što će da informacije dobiju za okruglim stolom. Vi organizujete okrugli sto, gde sede predstavnici političkih stranaka, izbornih lista i oni govore svoje programe i u međusobnom normalnom dijalogu ubeđuju građane šta je bolje. Pa imali smo to na RTS-u pred beogradske izbore. To je jedna kap, a posle toga imate Vučića od crtanih filmova do horror filmova ove noću, u svim informativnim emisijama, samo što, to kaže narod, ne iskače iz jogurta i iz rerne. A ne bi se čudio da se to desi. Znači, za to postoje pravila. Znači, to je
rekao sam da moramo da se za to izborimo, da ponudimo građanima adekvatne izborne liste. Ne mislim da treba da budu svi zajedno, u smislu nema veze, važno da sam protiv Vučića, jer tu su građani žele da vide šta im neko nudi oko nekih konkretnih pitanja. Nije samo oterati Vučića, to naravno jeste, da kažemo, preduslov za normalnu Srbiju, ali mi moramo da kažemo kroz našu ponudu u izbornim programima da li smo za Evropsku uniju ili nismo. Ne može da budu zajedno stranke, nije normalno da budu zajedno koje kažu da je Evropa najveća tamnica za građane, pa i za Srbiju u budućnosti, i oni koji kažu, kao ja recimo, da je Evropa negativnom selekcijom najbolje mesto za život, Evropska unija. Ona nije savršena, ništa nije savršeno, ali kad gledate bilo gde, svako na svetu želi da živi u Evropske unije. Amerikanci žele da žive u Evropske unije. Ovi prebogati Arapi žele da žive u Evropskoj uniji. Prema tome, tu nema nikakve sumnje. Ali mislim da treba napraviti takvu kampanju sa strane opozicije gdje mi nećemo da se međusobno rvemo i svađamo i bilo šta, nego da idemo dalje. Znači, to je druga stvar. Treća stvar je da izađemo pred građane na razne načine i da kucamo na ulazna vrata i da pravimo tribine i da se okupljamo po trgovima i da zapretimo režimu da ako ne usvoje ono što jeste zakon, znači da poštuje zakon, da ćemo snagom svojih argumenata, ali i brojnošću da pokažemo da smo spremni da se borimo protiv toga. I konačno, znači to je šesta, osma stvar, je to da možemo i da štekujemo glađu. To po ugledu na Tomu Nikolića? Ma kakav Toma Nikolić? Prvo, Toma Nikolić nije štekujemo glađu. Pa kad se pomene štrek glađu, meni prvom padne na pamet. Pa zato, to je problem. Medija. Ajde, vi ste mladi, pa sad ajde da kažemo da... Opraštate mi, da opraštam, ali možete i vide se i informišete. Znači, štrek glađu kao deo političke borbe je poznat odavno, ima Gandijev štrek glađu, koji je praktično se izborio za slobodnu Indiju. I ajde, bez bilo kakve namere da se poredim. 1996. godine, na izborima u Nišu, lokalna vlast, nije htjela da da nama iz opozicije članove biračkih odbora na svim mestima, nego da se mi dogovorimo pa da cela opozicija ima po jednog na svakom. A po zakonu svaka lista ima pravo na po jednog zamenika na biračkom mestu. I onda sam ja sa trojicom kolega, ja tada već i poslanik, ušao u izbornu komisiju, tamo smo seli, rekli smo ne izlazimo odavde i počinjemo štrajk glađu dok nam ne omogućite ono što piše u zakonu da možemo i moramo da imamo. 40 i nešto sati smo ostali tamo uz policijsku prismotru, ne da nas čuvaju, nego da vide da nam neko ne ubacuje hranu, naravno to nije uopšte bilo ideja, i posle 40 sati i velike galame koja se tada digla i u zemlji, ali boga mi i u svetu, u okruženju, ako ne negde daleko, oni su pristali da poštuju zakon. I mi smo uspeli da pobedimo i na taj način, znači i štrajkom glađu. Tako da, ja se nadam da imamo dovoljno snage da ne moramo da dođemo dotle, ali ja ne vidim nikakav razlog da ako neko pravi opozicionar, i ako stvarno radi svoj posao za građane, a ne za sebe, može sebe da stavi i u jedno takvo iskušenje koje je i fiziološko i psihološko, ali hoće da se borite za bolju Srbiju. E pa ajde da se borimo, dragi kolege, ne samo tako što ćemo da tvitnemo nešto što je isto okej, nego što ćemo da pokažemo i na jedan radikalan način da smo spremni da se žrtvujemo za ono što je naš posao. Naš posao nije da budemo izabrani ponovo. Naš posao je da Srbija živi bolje, a građani će da izaberu da li smo to mi. Ja tvrdim da smo mi bolje, da sam ja bolje od mnogih. I to nije, kako bih rekao, neko samohvalisanje. Ja mogu to da dokažem. Evo imam ovde neke primere Vučićevih laži, koji se hvali da je najbolje u istoriji čovečanstva. Znači, od nekog orangutana ili šimpanze koje je podarvio naš praotac, do danas on je najbolji predsjednik Srbije. Vama Darwin ostao nešto u glavi? Ne, ja mislim da je Darwin potpuno, ja podržavam Darwinovu teoriju, naravno, i ako nekome smeta Darwinova teorija, ja mu kažem da se pogleda u ogledalo, pošto on liči na teoriju stvaranja Frankensteina, a ne Darwina. Mislim da Darwin ima dublje utemeljenje. Evo, recimo, ovdje piše
Vučić kaže da nezaposlenost nikad nije bila manja nego danas i to je naravno jedna permanentna laž. Evo ovde imamo stopu nezaposlenosti od 2003. godine pa na ovamo, od 2000. pa na ovamo, 2003. godine. Dobro. Sam malo proširi kadar, je stopa, eto ga. Znači, ovde je stopa nezaposlenosti ispod 15%. Danas je stopa nezaposlenosti oko 15% po novoj metodologiji. Prema tome, nije to najmanje u istoriji, nego to se tako desi, nekad ide gore, nekad dole. Imamo, recimo, broj zaposlenih ukupno. To se vidi i broj stanovništva. Ova crna linija gore je broj ljudi koji žive u našoj državi. Nekad je bilo, 2000. godine je bilo 7,5 miliona, danas je ispod 7 miliona. A ovo je broj zaposlenih, nominalno, ne u procentima. Pa je 2003. godine, kad sam ja bio premijer, recimo, ta zaposlenost bila 3 miliona ljudi. Znači, ne po anketama, nego oni kojima se plaća doprinos. A danas je to ispod 3 miliona ljudi. To znači da je danas zaposlenost, ako gledamo istom metodologijom ceo taj vremenski period, manje nego što je to bilo ranije. I samo još jednu stvar, samo još jednu, pa sam završio sa ovim. Znači, ovdje imamo čuveni rast bruto nacionalnog proizvoda ili ti GDP-a. I kao sad je savršeno, sad je fenomenalno. Ovo je 2003. godina, tu gde je najviši rast, koji je bio preko 2004. ali to su posledice 2003. Znači, od 2000. do 2008. taj rast je permanentno preko 5%. Dobro. Ovo je Vučićev deo. Znači, to je nula pa malo gore, nula pa malo gore. Laž do laži. Dobro jutro, poštovanje. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvalite, u programu ste. Sad je tema druga, a nešto sasvim drugo sam htjela da pitam gospodina Živkovića. Izvalite. Malo ne paše uz ovu temu kod koje ste govorila. A radi se o tome da je gospodin Živković jedini političar kojeg ja stalno vidim u pozorištu. Nevjerovatno, na gotovo svakoj predstavi premijeri i tako. Šta on misli o tome, da li šta je sa njegovim kolegama političarima koje nikada nisam vidjela u pozorištu? Dobro pitanje. Hvala. Priznajem. Priznajem. To je jedna dobra navika, jedna želja još od gimnazije. I to je, mislim da decu treba voditi u pozorište. Naravno, tu su ove igre na kompjuterima, na mobilnim telefonima, televizija, sve to ima svog smisla. Ali pozorište je mesto gde vi vidite i kad glumac blista, ali vidite i kad pogreši, vidite kad je njemu teško. Vidite jedan, imate jedan međusobni odnos glumaca i publike. Ja se šalim sa glumcima, eto, to je privilegija političara, da sam zbog toga što sam bio gradonačelnik Niša, tamo su filmski susreti, bio sam i predsednik upravnog odbora Niškog pozorišta, sretao glumce svuda. Ja kažem, mi radimo isti posao, političari i glumci. Znači, imamo publiku, imamo scenu, imamo svetlo, neke tekstove naučimo na pamet, a neke improvizujemo. Imamo monodrame, kao Vučić, i imamo predstave gdje imate 20 ljudi na sceni, ja se nadam kao opozicije u ovom periodu ispred nas, ali to je, ja preporučujem svima, znači nemoj se plašiti, idite u pozorište, ne boli ništa, a ono što ne valja, to je što je, ove godine smo imali jedan veliki broj ljudi iz pozorišta, iz glumišta, koji su otišli, koji su umrli, i evo, u zadnjih desetak dana imamo i Pecu Ejdusa i Milenu Dravić, i to ja smatram i gubitkom srpske kulture, ne samo gubitkom porodice i nas prijatelja. Da, evo, na naslovnoj strani dnevnog lista danas može se pročitati da se očekuju smene na čelu drame i opere Nacionalnog teatra i da SNS kadrovi preuzimaju Narodno pozorište. Već su smenjeni, jedan je, od to dvoje novih su postavljeni, koliko se ja pratio, jedan je SPS-ovac, nije SNS-ovac, ali to ne menja na stvari. Bitno, a gospodin Hubač je jedan čovjek koji je posvećen pozorištu jako dugo, mada je mlađi od mene. Ja sam njega sretao u raznim pozorištima, u raznih predstava. Nešto je radio u Niškom pozorištu nekad davno.
I on je se osmelio da ukaže na to da Narodno pozorište bira neku starletu, sve poštovanje starleta i skoro svih zanimanja na svetu, ali to ne može da ima nikakve veze sa nacionalnim teatrom. Nacionalni teatar je nešto reda veličine muzeja ili ne znam, pobednika na Kalemegdanu ili za hrišćane hrama Svetog Save. Ne možete tamo da se igrate sa čašću i sa obrazom i zbog toga je smenjen i to je strašno. Ja sam siguran da je on uspešan čovek i van Narodnog pozorišta će se snaći, ali mislim da je to loše za Narodno pozorište. Kako vam se čini nova direktorka Narodnog muzeja, ako znate o čemu govorim? Nije Narodni muzej, nego je muzej Nikole Tesle, ako se dobro sećam. Pa to je dokaz bahatosti, primitivizma i gluposti aktuelne vlasti. Znači, em što je rekla prvi, drugi srpski ustanak i pomenula Marka Kraljevića kao srpskog junaka. Marko Kraljević je lik iz narodnih pesama epskog post-kosovskog i pred-kosovskog ciklusa, ali on istorijski, nema nikakve veze, on istorijski bio turski vazal. Prvi i drugi kosovski boj, to ne postoji. Možemo mi svaku tuču negde na Kosovu da proglasimo kosovskim bojem, ali jedan kosovski boj je važan za Srbiju i to je onaj koji je bio 1389. godine. Žena se onako izlupala najgore moguće i ja se nadam da nećemo sada da neće dozvoliti da pokvari i taj muzej Nikole Tesle koji je odličan muzej, koji daje jednu pravu sliku o tom velikanu svetske nauke koji je Srbin. I to treba da bude nama na ponos i ne treba to da pokvarimo nekim bizarnim aktom. Imamo nekoga na telefonskoj vezi, dobro jutro. Dobar dan i dobro jutro svejedno, Gorica Cekara-Burma ovde. Pozdravljam voditeljku najbolju na svetu, Tamaru, i našeg gosta. Koji nije baš najbolji na svetu. Molim? Gost nije najbolji na svetu. Ja nisam najbolji na svetu. Pa, možete da budete. Šalim se. Možete da budete. Šalim se. To mi je i pitanje. Kažite. To mi je i pitanje sledeće. Da li postoji stvarno, šala na stranu, da li postoji, gospodine Živkoviću, neka, što bi rekao jedan pevač u jednoj pesmi, caka, da li postoji način da se čovek, ja nemam ništa protiv njega stvarno, niti ga mrzim, niti ikoga mrzim, ali čovek je psihički bolestan. Premijerka, nemam ništa protiv njenog opredeljenja takođe. Žena ima tikove, žena ima ne zna da priča, lupeta gluposti, nema znanja elementarnog. Dobro, pitanje je bilo da li je moguće šta? Da li je moguće, da li postoji način da se ova stvarno vlast smeni? Nekada imam osjećaj da može, a nekada zaista da ne. Jer je čovek ekspert da zavadi dva oka u glavi. Dobro, hvala što ste se javili. Naravno da postoji način. Način je vrlo jednostavan. Imali smo mi za jednog autokratu koji je vladao Srbijom sa još gorom dijagnozom političkom nego što to ima Vučić. Taj se zvao Slobodan Milošević, pa smo ga pobedili na izborima. I nakon desetak dana nakon izbora smo morali da uradimo neke dodatne radove, to je poznato kao 5. oktobar, jer nije hteo da prizna rezultat, ali priznao već 6. Tako da, to je način. Način je da oni građani Srbije koji dele mišljenje, možda ne ovako radikalno izrečeno, mada ne mislim da je previše radikalno, ta konstatacija o ovo dvoje političara, da ljudi koji tako misle izađu na izbore. Znači, izađite na izbore. Izađite na izbore tako što ćete da glasate za budućnost Srbije. Ovo nije nikakva fraza. Pozivam one, naravno, koji misle da je Vučić i njegova klika, da su oni problem za Srbiju. One koji misle da je on dobar, neka sede kuće, ne moraju da izlaze da glasaju. A ovi koji misle da je on problem, znači, treba da izađu na prve sledeće izbore i da glasaju za nešto što je bolje i nešto što obećava, ali jednim delom i garantuje svojim minulim radom, bilo u politici ili nekoj drugoj oblasti,
da može da uradi nešto bolje. Ja sam malo pre pokazivao neke statističke podatke. Ljudi mogu da se sete da recimo te 2003. godine jako je ubijen najveći reformator istorije Srbije te godine, Zoran Đinđić. Te godine su strane ulaganja u Srbiji bila veća nego danas. Te godine je euro koštao 67 dinara. Te godine je gorivo bilo ispod 1 evra, a danas je 175 dinara. Od toga da znate, 75 dinara ide svima onima koji od sirove nafte prave benzin ili dizel, a onih 100 dinara ide Aleksandru Vučiću da se igra sa tim. To su porezi i akcize i ostala davanja. I zato je kod nas gorivo skuplje nego u pola Evrope, a plate su nam 10 puta manje nego u toj istoj polovini. Prema tome, to su očigledni dokazi, a naravno da je posao nas političara iz opozicije da stvorimo uslove da se vaša izborna volja ne pokrade, i to smo radili i 96. na lokalnim izborima i 2000. godine na opštim izborima. Ja mislim da je naša obaveza da to radimo ponovo, a vaša je volja, volja građana je da izađu i da glasaju protiv ove vlasti i za one za koje misle da mogu da obezbede bolji status Srbije u budućnosti, i to je svuda u svetu, tako to može da bude i u Srbiji. Tako. Da, rekli ste da oni koji nisu za Vučića treba da izađu da glasaju, da oni koji jesu možda nek i ne treba, kući, da ostanu kod kuće. Međutim, nek, oni, situacija neku, je oni potpuno suprotna. Oni koji su za Vučića, koji misle da je on dobar, neka sede kući, nemoj da se maltretiraju tog dana uopšte kad budu izbori, a ovi koji su protiv, neka izađu i neka glasaju. Mislite da bojkot opozicije nije dobro rešenje, dok neki iz opozicije misle da jeste? Ja kažem, to je nemoguće uraditi. Znači, nemoguće uraditi. Prvo je pitanje šta je cilj bojkota. I onda zastupnici te teze kažu da vlast izgubi legitimitet, jer kao nisu svi izašli na izbore. Tako se ne gubi legitimitet. Zato što će izaći 51%. Ako bojkotujemo izbore, ne možemo ni da ih kontrolišemo. Znači, izborna krađa koja je sad 7-8% će biti 50%. Drugo, Vučić je već kreirao svoju lažnu opoziciju. Ima ih jedno 7-8 stranaka sad koje su očigledne, jedno 2-3 koje se još uvek dobro kriju. Napravit će još 10 stranaka. Pojavit će se stranke nacionalnih manjina, pa će ponovo izlaze Egipćani, Aškalije, Pere, Mike Laze, Marsovci da glasaju za njega, i on će reći, evo imam opoziciju u parlamentu, ima 28 stranaka, od kojih su, ne znam, 15 protiv mene. Tako se to ne radi. On to jedva čeka. To je usluga, jel? Usluga njemu. I ja pozivam kolege poslanike opozicije i lidere opozicionih stranaka, koji to stvarno misle da jesu i opozicija i lideri, da se manemo tih kukavičkih priča i da vidimo kako ćemo borbom da dođemo do ostvarivanja ciljeva koji su dobro za građane Srbije. A to znači, evo ima cilje nekih udruženja, nekih tih koalicija, saveza, da osvoje 50 poslaničkih mesta. Pa mi danas imamo 50 poslaničkih mesta. Samo te kolege treba dođu u parlament. Svih 50 opozicionih. I da tamo ceo dan postavljamo dobra pitanja, vodimo dobre rasprave, bez obzira što preko puta sebe imamo nešto što bi se zvalo baš i bozuk. Nešto što je nedostojno da glasa na izborima, kamoli da bude predstavnik građana na tim izborima. Većina njih, ne svi, ali većina. Ali to je naš posao. Svuda u svetu parlament je arena. Svuda u svetu je parlament mesto gde se direktno, fizički direktno, sreću opozicija i vlast. I zato je u mnogim parlamentima tamo rasprava je daleko od neke, onako, nije to veče poezije. Nije to uvek samo intelektualno. Naravno da jeste, ali nekad morate, kada neko riče, vi ne možete da mu citirate Lamartina ili ne znam, nekog našeg, Desanku Maksimović. Nego morate da mu kažete ono što se inače onima koji riču kaže.
Ali to su momenti. Poenta je da snagom argumenta naših predloga zakona i našom kritikom loših zakona koji predlaže vlast držimo non-stop tamo tenziju i da to kroz direktan prenos koji postoji bude način da građani saznaju malo više o svim lažima, prevarama i kriminalu koji radi vlast Aleksandra Vučića. Prenos društvene mreže, naša Balkan televizija, biću slobodna to da kažem, i još nekoliko televizija, to je jedini prozor u... To je sve i, na žalost, vi ste ograničeni, skinuli sa nekih mreža, nema vas na IPTV-u koja je državna mreža, vjerojatno ste na pošti. Nema nas, tako je. I na ovim Kopernikusima i sličnim. I to je suženo na nekoliko stotina hiljada ljudi koji mogu da vas vide. Isto je i sa N1, isto je i sa... Ne znam s kim još bi mogla da se setim, ko još postoji. Pa, eto, Šabac je, recimo, slobodna televizija. Šabac, tako je, Šabac, Paraćin, verovatno. Ali generalno, bez obzira na to, naš posao je da se borimo i u tim uslovima. Znači, dobit ćemo, ja mislim da kad bismo rekli da bojkotujemo izbore, da bi nas Vučić pozvao negdje da nas izljubi, da kaže hvala momci, puno ste mi pomogli. Da. Pomenuli ste Niš kada smo pričali o pozorištu. Šta mislite o trenutnom gradonačelniku Niša? Pa ja ne bih da kvarim lepo večer, lepo jutro, vi dobro izgledate, gledaoci imaju, bar ove prve dve gledateljke su imale adekvatnu ocenu srpske stvarnosti. To je onaj čovek kome se Vučić drao u parku koji je ispred njegove kancelarije, ispred kancelarije gradonačelnika, koji se tada drao i vređao ne samo njega, nego on kakav takav je predstavlja Niš u tom trenutku. Znači, vređa je građane Niša kao što vređa i građane Srbije. Čovek koji je apsolutno bez karaktera, čak ni u svojoj stranci tamo, inače tuča među njima i fizički se tuku objektivno, ali ja želim da nastave sa tim aktivnostima. Nemam ništa protiv toga da se oni tuku međusobno, ali generalno ne zaslužuje da bude pomenut. Dobro, onda nećemo dalje o njemu. Nećemo. Hoćemo zakon o zakonjenju. Da, danas je u parlamentu druga sednica drugog redovnog zasedanja ove godine i između ostalih zakona je i zakon o ozakonjenju. To je zakon o legalizaciji, da prevedem. Bilo je takvih zakona i ranije. Gospođa Zorana Mihajlović ga je predstavljala pre dve ili tri godine kad je usvojen prvi put i ja sam im rekao da taj zakon ne valja. Onda je rekao da će to da reši sve probleme i da ćemo imati za godinu, godinu i po dana rešen problem nezakonite gradnje. U međuvremenu smo dobili najveću nezakonitu gradnju u istoriji Srbije, to je Beograd na vodi, a svaki dan imate i po nekim novinama i po društvenim mrežama, recimo na Vračaru, 8 spratova bez dozvole. 8 spratova. Pa da su slepci, ne vređam ljude koji slabo vide, nego da su u moralnom smislu slepci pa su morali da vide tako nešto. Ja imam u komšiluku pored, u tome sam davao ministarki i poslanička pitanja i dokumente. Jedan od investitora je teo fizički da me napadne, pa je shvatio da bi dobio batne, tako se povuka, ali policija vodi protiv njega istragu i tužilaštvo za fizički napad, na pokušaj napada za mene, koji je dobio dozvolu da napravi podzemnu garažu, a tamo stoji objekat na 3 nivoa. Ja to ukazujem svaki dan, Nebojšina 8A, možete da odete sad, svako može da ide. Vezano za struju tako što je skinut kabel sa bandere i vezano onako i to ide preko trotoara ovako. Znači ljudi mogu, tamo ima dece, tamo ima starih, tamo ima ljudi koji možda misle to neka grana. Mogu da poginu ljudi zbog toga. 5 puta sam pisao i opštini Vračar i gradu Beogradu i ministarki i ništa. Takvi primjer ima ko hoćete. Da ne pričam o onom naselju bivših Nikolića, Tome i ostalih funkcionera u Savskom nasipu, da ne govorimo o lažima koji su ljudima iz ovog naselja gore Stepa, šta im je sve obećano, a šta im se gradi. Prema tome, taj zakon o ozakonjenju je zakon o legalizaciji kriminala. Jer time vi stavljate u jednu potpuno podređenu poziciju ljude koji grade po zakonu, plaćaju poreze, poštuju sva pravila, i one druge kojih je 50%, jer danas je zaključila ministarka, kad je taj zakon davala u proceduru, rekli da ima 1,5 milijuna objekata nelegalnih. Danas ih ima, na sajtu ministarstva piše, 2 miliona 170 hiljada. To znači da ih ima više. Da ih ima
30% više nego što je bilo pre 2-3 godine, a ko zna da li je to konačna brojka. I to je dokaz kakva je ova vlast, da je to laž do laži. Ovde se, recimo, evo imamo još jedan primjer sa istom ministarkom. Juče je potpisan ugovor Srećna vest da će Moravski koridor, to je verovatno od Pojata pa do Kraljeva ili Užica, da gradi američka firma Bechtel. I potpisan je ugovor o tome. Bez tendera, bez ičega. Ja sam bio u Bechtelu 2003. godine. Da, to je američka firma, druga po veličini na svetu, u Americi i na svetu, u pokušaju da, pošto su oni se bavili obnovom Iraka posle intervencije, da neke naše firme dobiju tamo posao. Nešto smo malo uspeli, nije vredno da se sad sećamo toga. A on mi je rekao, a možemo mi da radimo kod vas tim što mi ne učestvujemo na tenderima. Mi samo u direktnoj pomoći. Ja sam rekao, nema šanse. Nema što u Srbiji. Bez tendera. Bez tendera. Zaboravite to. Nikad neće moći da se... Ta ista firma je gradila po Hrvatskoj pre 10-15 godina. Dva ministra su završila u zatvoru zbog te gradnje. I danas, bez bilo kakvog tendera, znači nije zalepljena ono Excelom zakucana objava na banderi pored ministarstva, a kamoli neki pravi tender, potpisuje se u ovaj ugovor. Mi slavimo, kaže, kineske investicije u Srbiji su 2 milijarde. Od toga su 1.900.000.000 krediti. Pa to nije investicija. To je kredit gdje smo mi dobili pod uslovima isto kao kod Svetske banke, gdje oni dovedu kineske radnike da mešaju malter i prave asfalt po Srbiji, pošto mi ne znamo to da radimo. Verovatno, mi smo potpuno onako nacija po onim, kao što kaže taj samozvani predsjednik, koji ljudi nemaju pojma, samo kukaju i mora dođu Kinezi da nam prave asfalt. I to su stvari koje se dešavaju svaki dan i za te stvari neki ljudi glasaju, zato vam kažem, vi koji ste za njega sedite kod kuće na sljedećim izborima, a ovi drugi koji misle da je to loše, izađite i glasajte protiv Vučića za nekoga ko može da bude bolji po vašoj proceni. Juče vas je, gospodine Živkoviću, to sam rekla pre nego što se kamere uključile, gospodin Vladimir Gajić iz Narodne stranke pomenuo kao jedan sveto primjer čoveka koji je možda predosetio da će izgubiti izbore, ali ih je ipak raspisao. Jeste li imali tada? To nije, ne samo da sam predosetio tu mogućnost, nego praktično ja sam bio, nisam bio ni kandidat, bio sam kandidat, bio sam drugi na listu. Ali to morate da uradite, znači ta koalicija DOS je uradila pod vođstvom Zorana Đinđića veliki istorijski posao, to je oktobarska mirna narodna srpska revolucija i tu smo mi stvorili uslove da Srbija pođe napred. 2-3 godine nakon toga smo se trudili dok je on bio živ pa i nešto malo posle toga da tu viziju, te ciljeve ostvarimo. Onda u samom DOS-u su se pojavili mangupi, saradnici bivšeg režima koji su ucenjivali čak i vodivo, pa kad bi neka para došla, možda bi promenio mišljenje. Bili su isterani iz kancelarije, jer je to bilo bolje nego da ih gađam pikslom, što mi je bila prva ideja kad mi je to neko rekao. Ali naravno, to šalim se. I ja sam raspisao izbore zato što je koalicija, vlada koju sam ja vodio u tom trenutku, bila na ivici većine u parlamentu, nekad više, nekad manje. To nije dobro za državu. Raspisao sam izbore, naravno, najdemokratskije. Niko nije sekao vrpce, niko nije lagao o milionima, o milijardama investicijama, desetinama hiljada stanova, o fabrikama koje ne postoje. Danas potpisujete ugovor, evo, imate svaki dan, ugovor se potpisuje s nekim, mi njima damo odmah 30 miliona evra, a oni će da zaposle 1000 radnika do 2023. Daj Bože. Ali ima puno primjera da odu čim potroše te pare. Prema tome, apsolutno, bilo kakav pokušaj da sačuvate vlast van volje naroda, zloupotrebom izbornih i svih drugih zakona, prvo radite protiv države, drugo radite i protiv sebe. Ja sam bio u vlasti na vrlo visokoj poziciji u vreme, recimo, Sablje, desetine hiljada kriminalaca imaju potpuno pravo da me mrze, ali ja sam, kad sam otišao sa mesta premijera, posle 15 dana otpustio obezbeđenje na koje sam imao pravo do dana današnjega, to je bilo pre 15 godina, jer to neću, nema razloga, ja nemam čega da se plašim. Meni možda da se nešto desi, ali ne zato što sam ja nešto pogrešio.
nego zato što neko hoće iz nekih razloga da me liši života. Ali da ja imam bilo šta, ja bih volao da vidim ove funkcionere, jednog od njih koji je bio nešto, taj Nikolić ili bilo ko koji je bio nešto ko danas šete ulicom, a da oko njega ne ide rulja koja ga čuva. Dobro, evo kad ste već pomenuli Nikolića, hoćemo da prokomentarišemo i naslovnu stranu Blica. Znači, Blica otkriva da bivši predsjednik želi da se reaktivira. Što se mene tiče, gospodin Nikolić ima istu političku vrednost kao onda i gradonačelnik Niša, o kome sam rekao da nema smisla trošiti vreme. Nećete ni o tome da pričamo. Potpuno nevažno. Potpuno nevažno. Hoćete li da popričamo onda o jeftinim stanovima, tačnije kvadratima, koji se opet iznova najavljaju? Da, tu smo imali jednu interesantnu izjavu. Ponovo, opet neke desetine hiljada metara kvadrata stanova, ne znam, 8-9 hiljada stanova, pa to je verovatno jedno 100 i nešto hiljada metara kvadratnih ili više. I interesantno, pardon, da će neki biti 300 evra. Znači, 300 evra je građevinska cena stana. To znači da ako neko stvarno dobije stan za 300 evra, to znači da ste to platili vi i ja i drugi gledaoci koji neće dobiti takve stanove, ali će od naših poreza, od onih 100 dinara po litru goriva, od one akcize za struju koja ne postoji nigde na svetu, osim u Srbiji, akciza. Kao da je struja parfem ili viski ili tako nešto. To je pokušaj Vučića da kupi lojalnost. Ljudi iz policije, vojske, bije. Pravosuđa. I to isto radio i Milošević. Na jedan sličan način. I izdali su ga prvo ti. Jer među njima, kad izbegnete onaj prvi red, a to su oni što su politički postavljeni, koji nemaju puno veze sa profesionalnošću, mogu da vam možda napišu lažni doktorat, možda mogu da vam zamene pločice u kupatilu, ali nemaju veze sa onim što je nadležnost njihove službe. Ili mogu da vam kažu kako tetka iz Amerike možda vam kupi stan. To znaju, ali ono što je nadležnost, gde su to, nemaju pojma. On hoće da kupi tu njihovu lojalnost. I naravno da, osim, ponavljam, te prve ekipe, dole imate ljude, 50% njih su više nego vi i ja nezadovoljni, a ja sam vrlo nezadovoljan stanjem u ovoj državi. To mi ljudi govore svaki dan. Nemaju razloga da budu servilni prema meni, ja ne mogu da im pomognem ništa u životu. Ja jesam bio nekad njihov ministar, nekad bio predsjednik vlade koja im je vratila čast i policiji i pravosuđu, ali on time neće da sačuva vlast. A tu će biti zloupotreba neviđenih. To vam garantujem. I to će se vidjeti jako brzo. Da li će ošte doći do toga, obzirom na to da ovo je ko zna koji put da slušamo da će... Ja mislim da, pošto je najavljeno za maj sledećeg godine početak gradnje, moguće da Vučić sprema vanredne izbore za maj, pa je ovo jedna artiljerijska priprema za to, odnosno stvaranje. Juče su podelili oni Brnabićka jedno 3 milijarde evra ovako. Samo ne znam odakle. Ima isto tu priča o suficitu u budžetu. U obdaništu za ekonomiste, ne u osnovnoj školi, u obdaništu za ekonomiste se uči da od deficita u budžetu postoji samo jedna gora stvar, a to je suficit. To znači da ste loše procenili, namerno ili slučajno, ako je slučajno nemate pojma, ako namerno onda ste kriminalac, da od ljudi uzmete više para nego što je potrebno za javne troškove. To znači da je nekim ljudima uzeto, kao recimo od goriva, akcize, od struje, od tih stvari, uzeto više para i oni su ostali sa manjim kućnim budžetom da bi neko mogao da kaže da ima suficit. Ono što je najbolja stvar u budžetu, to je balans. Pa i neka pogledaju u Zavodu za statistiku kad je bio balans u budžetu, ne pogledaju 2003. godinu recimo. Niko se na svetu ne hvali suficitom. Osim ako je on posledica nekog čuda, nađete naftu ili tako nešto. Ne do Bog da Vučić nađe naftu, mi ne bismo imali koristi od toga, nego bismo dobili ekološku katastrofu. Prema tome, to je još dobro. Prema tome, moramo da budemo svesni da su sve te akcije, kao što je i procena da se deca prave do četvrtog sprata, a od četvrtog na gore nema priraštaja, tako je juče taj isti Vučić rekao. I to stvarno, ja se pridružujem prvoj i drugoj gospođe koje su se javile, posebno drugoj, čoveku treba pomoći. Gospodine, kad već pričate o
uzimanju. Evo, gospodine Živkoviću, da se dotaknemo i penzije, pa s tim u vezi nekako u prvom delu ove emisije obično listamo dnevnu štampu, pa evo nadovezat ćemo se na to da se dogodila pljačka veka u penzionom fondu. Penzioneri, penzije, ono što se dogodilo penzionerima sa penzijama i ono što sledi kada govorimo o penzionerima. Mislite li da će tu konačno doći do nekog pomaka? Prvo, moramo da se naviknemo da do pljačkama budemo informisani od ministarstva ili tužioca, od ministarstva unutrašnjih poslova i tužioca, a ne preko medija kakvi god da su oni. Dobro. Ovakvi, onakvi, ko koji voli. I to važi za sve. Imamo, vratit ću se i na penzijski slučaj, ove nesretne pevačice Jelene. Znači, to je koliko traje? Dve godine. Traje ta priča, pred neke izbore se desilo to. Pa je ta isti Vučić, koga ja ponavljam, ne zato što je nešto lično prema njemu, nego pošto on sve zna i na sve utiče, on je rekao da je rešen problem, nego samo zato što je izborna ćutnja, neće to da kaže u četvrtak, nego će da kaže u ponedeljak. Evo, tad je prošlo dve godine. I ne znam ko se sve nije bavio time. U svim, ne znam kojim sve televizijama. I ta žena je ostavila jedno dete, ostavila je roditelje, neki prijatelji. Oni stalno gledaju kako nju mrtvu mrcvare svaki dan ti izaberite 10 najružnijih izraza koji vam padaju na pamet, koji od toga prave publicitet, kao prodaće se novina zbog toga. Penzioneri su, njima je oteta imovina. Za razliku od plate, gde vaš poslodavac može da vas otpusti sutra, da vam smanji platu, to vam piše ugovor o radu, ima pod nekim uslovima, naprosto može da propade neka firma, pa onda ne možete da čekate, to se dešava inače svuda. Stari će se setiti neke kompanije, aviokompanije Pan American, to je bilo čudo. To ne postoji već 25 godina. Ima mnogo takih primjera. Ali penzija je stečeno pravo. To vam je kao nepokretnost. Ova legalna, ne ove nelegalne. Znači, vi ste zaradili nešto, morate da znate koliko će vam biti penzija, to ta predvidivost, i mora da bude zadržan relativni odnos između penzionih rangova. Jer neko je više uplaćivo, neko manje, neki su bili privatnici, neki poljoprivredni. Znači, ne može neko, kao iz najbolje namere, da izjednači penzije svih. Pa ne, to je komunizam, to znamo da ne valja. To ne postoji ni u Rusiji, ni u Kini. Postoji samo u Severnoj Koreji, nigde više. A znamo kako tamo funkcioniše. Prema tome, način na koji se to kao velikodušno vraća, to je strašno, to nema veze, to je... Ja vam vraćam nešto što sam vam ukrao. Ne može tako. I tad ideš u zatvor. Ili imaš neku sankciju drugu. Ono što je sada važno, to je da mora da se obezbedi u daljem periodu stabilnost penzija, a naravno da država Srbija će morati da vrati to što je oteto penzionerima. Oni će tužiti, na žalost, državu, ne Vučića, nego državu u Strasburu i treba napraviti neki dogovor sa njima. Ja se nadam kad neko normalno preuzme vlast, uskoro će prvo da razgovara sa penzionerima da to što im je učinjeno, nažao, rešimo tako da to ne stvara nove probleme. Pa teško je da ćemo imati para odmah da im vratimo, ali recimo da im kažemo, ok, za to ćete dobiti hartije od vrednosti koje možda plaćate struju, komunalne usluge, tako neke stvari, i da na jedan lakši način uspemo da njima vratimo to što im je oteto, a da ne stvorimo nove probleme za njihove unuke. Da, ja sam rekla u svom pitanju, tačnije pomenula sam da li će doći do nekog pomaka u smislu penzionera koji dalje glasaju za onoga koji im je prema vašim rečima uzeo penzije. Ja mislim da... Šta tu treba da se dogodi? Ja mislim da je, ono to sam govorio, čini mi se, i kod vas. Moguće. Biračko telo Srbije je podeljeno pola-pola u 90. na ovamo. Znači, 50% glasa za neke retrogradne, to je, znači, glasa za socijaliste, glasa za radikale, ove ili one... GMO modifikacije i za lazne levičare kao što je Trostruki Vulin ili tako nešto. I jedan drugi deo glasa za liberalnu varijantu. To znači Evropa, civilizacija, Evropska unija, tržišna ekonomija, kultura, stabilnost, prosveta, nauka. Samo je pitanje od 90. do danas koje političke snage motivišu svojim radom, svojim kampanjama, veći deo svog biračkog tela
da izađe na izbore. Milošević je do 95. izvodio 80% svog biračkog tela, opozicija 30-40%. 2000. godine smo mi izveli 85% našeg biračkog tela, 50% njegovih su rekli nećemo ni mi da glasamo za tebe više. Pa se desio taj preokret 2000. godine. Od 2012. na ovamo Vučić i njegovi izvode 90% svog biračkog tela, koje je kao po komandi, znači, sendvič levo, atomski s desna, padaj tamo, znači, ne razmišljaju uopšte. Neko je danas napisao negde jedan tweet, ja se ne slažem potpuno sa tim tweetom, ali kaže, za njih glasa neko ko ima interes i neko ko nema pameti. Pa mnogi kažu, ja nemam nikakav interes. Biračko telo koje, sa ove druge strane, je probirljivije, teže ga je motivisati. Ovo je normalno, zato što ima i viši nivo inteligencije u proseku. Nisu svi tamo baš, ali da ne ulazim sad u taj deo. I onda oni više se privlače, što je isto razumljivo. I zato mi iz opozicije moramo da budemo, mi ne možemo da lažemo. Jer ne možeš da lažeš naše biračko telo. Možeš da mu kažeš nešto realno, pa da mu nađeš jedan realan način kako će to što je loše da bude popravljeno. I to je naš posao, da mi motivišemo tih 50% biračkog tela da ne izlazi 50-51% kao što je to bilo do sada, nego da izađe njih 80% ponovo. I to je uslov za bolju budućnost Srbije. I ja ponavljam, ne glasate na izborima za mene ili za nekog drugog političara, nego glasate za svoju decu i njihovu budućnost. A mi smo samo neko ko, zanatlije koje se bave jednim poslom. Kao kad birate lekara, frizera, profesora koji će da vas uči nešto. Vaš je izbor. Vi morate nekom da date poverenje. Kad pogrešite, možete to da popravite tako što ćete naći nekog drugog. I ja očekujem da se to desi, jer je ovako kako ide dalje, mislim da svako razuman vidi da idemo sve dublje i dublje u nešto što nema veze sa Evropom 21. veka. Kažete, u bliskoj budućnosti očekujete da se promeni vlast? To su prvi izbori. Ja čujemo nekih kolega iz opozicije, bit će teško za jedno 10-15 godina. Ne, za 10-15 godina nas neće biti. Ne fizički nas, to nije bitno. Nego će ova država da ima da pobegne i ovo nešto malo dece što je ostalo ovde. Mi ćemo biti jedan dom penzionera bez penzionog fonda. To mora se promeni sad. Na prvim sledećim izborima. Ja pozivam i kolege iz opozicije. Nemoj da maštamo da pravimo projekte za treću deceniju 21. veka ili četvrtu. Nego daj da vidimo šta možemo da uradimo. 2000. godine su opšti izbori. Bez predsjedničkih. Tad treba da uzmemo vlast ovom režimu. A onda će predsjednik da ode sam. Ili može i da ostane tamo da vileni sam gdje vileni. Ali mi moramo da preuzmemo ono što je od najveće odgovornosti, ima najveće odgovornost za ovu državu, a to su lokalne vlasti, vlast u Vojvodini i vlast u Srpskom parlamentu, odnosno vladi Srbije. Da, ono što generalno svi žele da postignu, mislim, na vladajuću koaliciju, jeste to mišljenje da su svi isti, da opozicija nema šta novo da ponudi, da je već dokazana na nekim lošim primjerima i to negde prolazi kod naroda, gospodine Živković. Naravno da je bilo i loših primjera u radu ljudi koji su danas u opoziciji, a bili su na vlasti, ali to može da se vidi, to ne treba generalizovati. Treba vidjeti od slučaja do slučaja. Znači, ja bih volao da, osim laži koje se šire o meni, laži koje su dokazive jedan kroz jedan, šta je to što sam ja loše uradio, osim što smo i Đinđić i mi njegovi saradnici dopustili nekima da nam posle 5. oktobra kažu, aj sad nemoj da pravimo radikalne rezove, aj malo se igramo po ustavu Slobodana Miloševića. To nam je greška. To je nešto što ne mogu da oprostim sebi. Sve drugo, u gradu Nišu, Ministarstvo unutrašnjih poslova, u vladi Srbije, ja sam spreman dan danas da odgovaram za sve, ne treba mi zasluge ni za što što je bilo dobro, to je bio moj posao, ali za sve što je loše, spreman da odgovaram danas, bez obzira da li je zastarelo ili nije zastarelo. Nemam čega se plašim. Da li postoje ljudi koji su u opoziciji danas ili kažu da su u opoziciji, pitanje da li jesu, koji su napravili neke loše stvari, stvorili uslove da se ova nesreća vrati? Da. Da, ali ima i drugih, ima i novih, ima ljudi koji se tada nisu bavili politikom, Nova stranka je primer za to. 80% ljudi nikada nisu bili ni u jednoj stranci. Nikada ni u jednoj.
Najgori primjer u toj stranci sam ja, jer sam ja bio na vlasti i u policiji sam 25 godina. Svi drugi su, a valjda to moje iskustvo je opredelilo delegate na poslednjoj konferenciji da mi izaberu ponovo za predsjednika i to mi je poslednji mandat. U Nove stranci nema trećeg mandata. Znači ja nikad više ne mogu da budem predsjednik Nove stranke, niti bilo koje druge. I to je jedan od primjera kako treba raditi. I u vreme kad sam ja bio u vlasti, ja sam nudio opoziciji da kontroliše javne financije. Da kažu, ne da kažu vi kradete. Ne, evo ti kontroliš i svaki dan. Pa mi kaži gde kradem i ko krade da ga ja strpam tamo gde mi je mesto. Tako da imamo, te priče postoje. Neki iz opozicije doprinose tome, recimo kad neko kaže on je za to da ovi odu, ali da se oni ne vrate. A onda sutra pravite opoziciju, odnosno koaliciju predizbornu sa nekim koji je bio i u vlasti sa Vučićem, a i pre se predstavljao kao opozicija, to baš nije dobro, liči na njega. Prema tome, opozicija treba se bavi budućnošću, a ne prošlošću i da budemo uvek spremni da damo jasne dokaze za ono šta smo radili u ovoj prošlosti, bilo da je to dobro, bilo da je to između, bilo da je to loše. Kažete, gospodine Živkoviću, kajete se što ste uradili neke te stvari. Poslije se kajete za nešto što niste uradili. Pa to su stvari koje nisu urađene. Koje nisu urađene. Znači, to je to. To je propušteno. Znači, trebalo je 2000. godine umjesto redovnih izbora za Srpski parlament raspisati izbore za ustavotvornu skupštinu. I time okončati sa 90-ima i u ustav staviti ilustraciju. Da to traje onako već da svaku ko se ogrešio o moral, etiku, ko je protiv zakona, tu postoji krivični zakon. Ali one koje je sarađivao sa službama koje su ubijale ljude, ne samo političare, nego i novinare i neke druge ljude, koji su krivi za 100.000 mrtvih ljudi u Srbiji i regionu u 90-ima, za 3-4 miliona ljudi koji su preseljeni, mahom Srba, oni ne mogu da se bave politikom, nijednom javnom funkcijom. Ne možete nekoga ko falsifikuje diplomu da stavite da bude ministar. Nekoga ko lupa o dva kosovska boja stavite da bude direktor muzeja. Mi imamo, neko je to pisao na nekoj društvenoj mreži, imamo predsjednika države koji nema dan radnog staža van državnih organa. Bio je malo direktor bazena u Zemunu gdje je pisao u biografiji istako se uvođenjem noćnog kupanja, pošto vratno niko se nije kupao noći osim njega tada. Znači, njega. Imate ministra odbrane koji je pobegao u vreme bombardovanja od vojske i koji sad nosi uniforme besmisleno i koji ne zna da nam kaže otkud mu 240.000 evra što mu dala tetka, pošto je morao da ide 25 puta za Kanadu da bi to mogo da unese legalno, a nije. Imate ministra policije gde je očigledan plagijat njegovog doktorata, isto kao što je to slučaj sa guvernerkom Narodne banke. Imali ste gradonačelnika, sad ministra finansija, koji isto ima neki doktorat Šiomiga Đura, prepisan. Znači, to su ti ljudi, da postoji zakon o lustraciji, nikad. Znači, pitanje je da li mogu da glasaju, šalim se, mogu da glasaju, ali da budu kandidati za bilo šta ili da rade u bilo kojoj javnoj instituciji, nikad. Danas, čuo sam pre neki dan, taj neki berberin iz Malče, to je selo pored Niša, koji je osuđen za silovanje, 15 godina, je, kažu, pušten je iz zatvora januara ove godine. I zaposlio se u javnom komunalnom preduzeću. Zamislite, znači, ljudi čekaju 10 godina posao, a ovaj je silovao, ponovio to sad skoro, i čim je izašao, dobio je posao u javnom komunalnom preduzeću. Ili imate onog ludaka koji navodno predstavlja porodice nestalih na Kosovu, koji je osuđen za silovanje. Znači, odležao za silovanje, on je glavni dekor kad Vučić, Dodik ili tako neka velika ličnost bude gost na nekim televizijama, pa on stoji iza, jer on naravno neće padne u nesvest kao neki ranije što su padali. To je Srbija u kojoj mi živimo. Gde svi oni zajedno brane reality show program, jer to je kao super, to je sloboda. To je bolest. Srbija mora da bude zdrava i zato
opozicija mora da radi zajedno na izbornim uslovima, mora da napravi logične saveze i predizborne koalicije i moramo da se borimo za ostvarenje toga, ne za svoju korist, nego za korist građana, makar morali i da štrajkujemo glađu. Ovo bi bila i poruka za kraj našeg razgovora. Hvala vam, gospodine Živković. Hvala vama. Poštovani gledaoci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program Naše Balkan televizije.